I on je studirao političke nauke i 72. godine trebalo je, i trebalo je da mu izađe knjiga. Vi znate šta je bio 71. godine, pa ja kao Srbin baš nisam više imao nekih velikih ingerencija da nastavim sa izdavanjem biblioteke poezije koju sam ja vodio. I Abdul je otišao. I 73. godine dobio od njega pismo iz Libana da je u Bejrutu, da se oženio i dobio sina Sarija. A to je divno, znate, on je uz književni srpski jezik naučio i naš banijski govor i tako mi je to, on je znao reći šutra, pa džesi, pa divno, naravno, to je bilo strašno šarma, znao je ja se izvinjam gospodinu Kosovu, znao je nekak malo i neku psovku iz žargona da kaže. I između ostalog to je ono je pismo i napisao i ja njemu otpišem. I nakon godinu dana dobijem pismo nazad sa onim svim pečatima kroz koje je države prošlo i ja sam mislio da je Abdul poginuo. Naravno, njega je samo kuća raznesena, a usput napominjem nas troje pjesnika i Jelenina kuća u Dvorove srušena i moja kuća je u Jasenovčanima srušena i Abdulova u Bejrutu. I ja sam mislio, kad je počeo rat u Krajini, pa nazvaće mene moj Abdul, nekako će on mene naći. Kad me on nije našao u ratu, ja sam mislio stvarno je on poginuo. I kad su mi ovi mladi navukli, što se kaže u žargonu, na Facebook, da otvorim i ja, ja sam u Australiji dobio laptop koji sam ja držao, mogao sam na njegu držati krumpir, koliko se ja to razumijem. Tako da sam ja, otvorio se, baš ovaj mladi kolega, Nemanja, on mi je otvorio Facebook, ali nikako nismo mogli ukucati Republika Srpska Krajina, što je meni najvažnije, neće veliki brat da prihvati nikako, ni moje Jasenovčane, ni Republiku Srpsku Krajinu. A mene to ne zanima, ja sam stalno u Republici Srpskoj Krajini. I ja ukucam Abdul Kader Diop. I odgovori mene, ono, kak se lajkuje, Kada Abdul Kader. I ja sad koliko znam kašljat na engleskome, ja se nakašljem i kažem da se izvinjavam, da ja tražim svog prijatelja i studentskih dana. Kad stiže nazad poruka, to sam ja. Amerikanci ništa nisu bolje mogli izmisliti nego Facebook da se ja i ti nađemo. I ja odmah njemu odgovaram, Abdul, ja te pozivam da dođeš k meni, a ti si sigurno bogat i nemaš vremena, a ja sam siromašan i imam vremena, nek ja onda ti kupi meni kartu da ja dođem k tebi. I naravno, to je on za čas sredio tamo vizu, a kao kuriozum što je bilo interesantno, 2010. godine ja naš pjesnik Branko Grabunđija išao je u Krajinu i odao u Zagreb na Bubnju pijacu. I vidite, nađe tamo moju knjigu jednu na Bubnju pijaci i nađe časopis poezije u kojoj su baš Abdulove pjesme. Znate, ja sam jedini pjesnik koji se može naći na Bubnjaku. Drugi smo slavni i čuveni. A ja eto tako vučem se po Bubnjaku, bez obzira što ga više nema u Krajini. I ja odnesem taj časopis kad sam išao u Abu Dhabi, a to je bilo divno, znate. On je izvadio vizu koja je, to vi osam znate, onako onaj papirić preko interneta. E sad tamo trebam uzeti onu vidio, tamo u Dubaju, naroda, koga, ne znam. Ja sam se napravio luskast, budući rekao da ne znam jezik, pa mogu ja preko reda. I dobijem ja to za čas, a on je rekao da će on mene čekati na izlazu. Sad možete se misliti koje je to strašilo
sam ja rekao, a sigurno ima, nećemo se poznati. I to je, znate, kad vi u stranom svijetu neđe na kraju svijeta u tom Dubaju, i on, sam to mogu da kažem jer će imam to reći, to nisam napisao u predgovoru, mi će jebate! I to je, znate, to je toliko bilo divno, na kraju svijeta da čujete tako to nešto. I naravno da pričama nije bilo kraja, a on je mračnjak, on ne spava mnogo, a ja spavam svaka 2-3 sata kod da imam kokošija sjetilo. A nema veze, i pričali smo, i tako i to je bilo prekrasno. I sad je on i svojim sinovima išao pokazati časopis, kaže da su to njegove pjesme. Oni su ga pogledali, šta Čača sad priča, kakve njegove pjesme, on je biznis, on tam prodaje šejkovu naftu, čoveče, šta, nema to veze sa tim. A ja sam rekao, je, vidite, piše autor kadra, to gore. I kad u martu stiže meni pisao na Facebook, kad njegova supruga Mona pronašla, veli, moj notebook, u kojoj moje pjesme nije, slučajno se taj, on je taj valjda rokovnik, neće zatulio da on nije bombardovan u toj njegovoj kući. I da stavi na srpski Facebook, ja kažem pa pošalji mi. I naravno kad mi je poslao, ja sam vidio da je to sjajno, i rekao sam Abdul, ti ako imaš 600 evra prilike, to tako toliko košta, pa mi ćemo ti štampati knjigu. Kaže, ja ću poslati. I tako je knjiga evo došla i zamolio sam Udruženje književnika da napravimo tu promociju jer je to velika, velika čudesna stvar da na našem jeziku neko ispjeva te tako divne stihove koje ćete čuti nakon video Bime. Ja Milana molim, Milane, da pustite. Dobro večer. Meni je jako žao što nisam s vama danas tamo, jer okolici nisu dozvolili da imam taj ovu čast. Ja zahvaljujem Udruženju srpskih književnika i moga velikog prijatelja Miće Jelić Grnobić, koji su častili danas i organizirali ovu promociju za moju knjigu. Ja ne znam šta da kažem, samo osjetim da sam jako sretan i velika mi je čast da Udruženje srpskih pjesnika vidi moje pjesne pokušaje nešto vrijedno da organizira ovu promociju. Ja svakako, ali to je mene previše čast i jako, ne znam, na mene riječ izgubi. Isto da ne bi do Mića ništa nije bilo.